Ne mogu reći da sam znao pričat previše, ono što sam živim kako živim u Rijeci tu u Hrvatskoj, onda je dosta ljudi priča talijanski i dosta je blizu Italije, tako da ajmo reći da sam od malena još italijanske programe na televiziji i tako da sam pohvatao neke stvari, tako da sam razumio dosta toga. Mogu reći da sam razumio nekakvih 80% šta pričaju, ali ta neka govorna barijera je bila problem da mogu ja reći ono što želim u stvari. Tako da to mi je ono što mi je najviše falilo bilo. Najviše mi je bilo radi posla, kako surađujemo jako puno s talijanskim firmama, a došli smo do zaključka da dosta firmi s kojima radimo u Italiji nemaju neku osobu koja govori engleski jezik, tako da održavanje nekakvih sastanaka je bio uvijek malo problematično, tako da sam se odlučio više radi toga da jednostavno si olakšam tu i sebi i njima na kraju krajeva, tako da to je bio osnovni razlog, možemo reći za to. Pa mogu reći da sam zadovoljan, kako mogu govoriti, sastanak recimo mogu održati bez problema, tu i tamo mi fali nekih riječi još u vokabularu, to je nešto na čemu još mora raditi, ali što se tiče toga napredovao sam jako, jako puno i najbitnije je to da sam e, tu barijeru u stvari govora, da sam probio to, tako da je sad puno, puno lakše. I shvatio sam način kako ću komunicirati, shvatio sam način i kad ne znam nešto kako doći do onoga što želim reći, tako da puno mi je pomoglo svakako. Pa recimo da ako bi na nekakav klasični način, ako bi gledali, onda bi rekao da je to nešto dugotrajno di se ne može doći jako brzo do nekih željenih rezultata. Ovo je stvarno nešto što pomaže dosta da se to stvarno brzo savlada nekakav nivo željeni. Znači, ne mogu reći da je to nekakav nivo koji je sad, mogu reći da apsolutno znam talijanski, ali nekakav nivo gdje ja mogu bez problema normalno komunicirati je odličan. Tako da rekao bi da ono što bi mi trebalo, ne znam, godinu dana, godinu i pol u klasičnom učenju, ovdje sam prošao u 30 dana, doslovno, bez ikakvog problema. Ono što mi je najviše u stvari meni pomagalo je to da svakodnevni razgovor na talijanskom di moraš jednostavno pričat, jednostavno je to najviše, daleko najviše pomogne. Na kraju krajeva i sad isto kad vidim, kad sam završio s tim, što više pričam s talijanskim, to mi bolje ide, tako da jednostavno mislim da je to jedini način. Naravno i priprema i svega, prije svega da neke stvari, onda kad bi došlo do neke granice di bi vidio da nemam vokabulara, pa bi onda potražio, to je ta riječ, ok, i onda bi nastavio dalje pričati. Čak i neke stvari kad ne bi znao, kažem na engleskom, ok, jednu riječ, pa nastavim dalje na talijanskom, tako da bi bilo govor u stvari svakodnevni mi je najviše tu pomogao. Mislim da je to jako dobro za nekoga ko želi u jako kratkom vremenu savladati nekakav jezik i kojem je to stvarno potrebno, mislim da nema boljeg načina za savladati to, tako da kažem, da je više to što se tiče razgovora, što se tiče svega, to da sam probio tu barijeru i da je puno lakše razgovarati.